Nekako je sve to nešto virtualno, sve može ovako i onako, a u stvari bi to trebalo bude mnogo preciznije i bolje. Na neka određena mesta vidi se da ta stranka zaista raspolaže sa velikim brojem kvalitetnih ljudi, od nekih poput Bojana Pajtića ili Miodraga Rakića, koji su na jedan drugi način poznati, preko jednog profesora Stojkovića, čuvenog genetičara, preko Milice Delević, preko Aleksandra Šapića. Deklaracija, ja ne mislim da deklaracija rešavaju probleme, ja mislim da treba se baviti konkretnim stvarima. Ne gledajući samo kroz gradonačelnika Beograda, to je posao, tu politike nema. Nekako je sve to nešto virtualno, sve može ovako i onako, a u stvari bi to trebalo bude mnogo preciznije i bolje. Da se prestane s tim pričama, treba otpuštati nastavnike po školama, jer u svakoj školi otpustimo 2 nastavnika, uštedit ćemo koliko, 70.000 dinara. Pa ja bih bio srećan i mislim da bi svi u Srbiji bili srećni da budu kao Beograd. Zato što u Beogradu se ipak su i veće plate, veći troškovi, ali bolje se živi. U Beogradu sva deca imaju komplete udžbenike besplatne. U Beogradu svaka žena koja se porodi dobija pomoć grada. Znači, u Beogradu se daje ogromne subvencije za obdaništa. Morate da pokažete da brinete za ljude. Pogrešna je ekonomska politika koja je vođena u ovoj zemlji. Pogrešno je što se smatralo da će privatizacije sve da reši. Pogrešno je što su se gasile državne firme. Kako se pravi profit? Pa tako što ima što jeftiniju radnu snagu. Nekako je sve to nešto virtualno, sve može ovako i onako, a u stvari bi to trebalo bude mnogo preciznije i bolje. To je budućnost Srbije, to je šansa za Srbiju. Ja sam im rekao da ću da uđem u politiku još 1992. kad sam vodio demonstraciju protiv Miloševića, kada budem dovoljno finansijski nezavisan da ne može niko na mene da utiče na bilo koji način. I tako sam i ušao u politiku. Nikad nisam tužio ni jedan medij u ovoj zemlji, neću to ni dalje raditi. Ja sam strašno ponosan što sam u politiku ušao kao čovjek koji se poslovno ostvario. Što ne moram da živim od politike kao što moraju mnogi političari. U nekim trenucima pomislim da sam se bio budala. Jer kad smo osnovali firmu u Beogradu, onda kad smo osnivali firme u Sarajevu, u Banja Luci, u Zagrebu, u Ljubljani, u Tirani, uvek smo stavili da je firma iz Beograda vlasnik, a nismo uzimali ta Sejšelska ostrva, Belize i kako se radi i krili se. I svu dobit donosili i plaćali porez. Ali ja sam na to ipak ponosan. Ja sam 2005. prenao svoje upravljačka svojstva, danas sam čitao o gradonačelniku Blumbergu, za koga kažu da je super dobar gradonačelnik, da ima firmu koja mu super radi, da mu to daje mogućnost da donosi odluke koje nisu uvijek popularne. Nekako je sve to nešto virtualno, sve može ovako i onako, a u stvari bi to trebalo bude mnogo preciznije i bolje. Nije poenta u tome da li je kupio džip, poenta da li ga je kupio legalno i da li je imao pare za to ili nije imao. I ja ću se uvek boriti za to da se zna ko šta radi, kako je radio i odakle mu. I bit ću strašno ponosan na to šta sam uradio u svom životu pre ulaska u politiku. Ja sam odgovorio na to pitanje i rekao sam da je posao moje firme takav da nikada ne mogu da budu vlasnici nikakvih medija ni mene, tako da jednostavno tu priču sam završio. Ja sam dužan da govorim istinu i dužan sam kao i predsjednik stranke, a gradonačelnik mi je drugi posao, da radim ono što mislim najbolje da bi u svojoj zemlji živjelo bolje. Nekako je sve to nešto virtualno, sve može ovako i onako, a u stvari bi to trebalo bude mnogo preciznije i bolje. To je budućnost Srbije, to je šansa za Srbiju.